I pozdrav svima ljudi, dobrodošli u moj novi video. Danas, kao što vidite po naslovu, kupio sam Prime u Counteru, tj. CSGO kako već. I krenuo sam igram prije nekih 3-4 dana, tako da pokazat ću vam sada sve ono što sam kupio Prime i sve to, jer nisam primao nikad, tako da sam sad kupio. Ali prvo, sad je 6 ujutru, tako da prvo idem da jedem kod dede, tako da ću se vratiti za nekih, ono mislim, vi ćete to vidjeti odmah. Ali ja se vratim za nekih... Pa 15 minuta otprilike, pa ćemo onda pokazati. Tako da ono, idemo sad malo ovdje, snimat ćemo nešto. Pa ćemo poslije snimiti malo kantere. Tako, upalio sam tu klimu. Opa. Ovdje je mrak još. GG's. Nema mi jaske, ali nema vezi. Tako da, tu sam sad napolje, idem kod dede da jedem, tamo je deda. Tako da javljam se kad pojedem. Jeo me ljudi, znači došao sam, jeo sam i sve, igrao sam malo i s drugom jednim ovaj kanter i sve, tako da ću vam sad pokazati. I stigla mi je jedna stvar koju sam naručio, tako da sad ćete da vidite. Za 3, 2, 1, BAM! Torbica mi je stigla Hugo Boss, znači meni se iskreno jako sviđa. Platio sam je, valjda 4.000 sam je platio, tako da je super. Evo pogledajte. Nije ni skupo za torbicu, iskreno, dobro je. U radnji je mnogo skuplji košta. Ima ovdje ovako džep, sad da otvorim. Ovako, tu. I ima džep još jedan unutra ovdje. Što se ovdje kaca. Tako da dobra je torbica. Sada ja ne pokidam i bit će ekstra. Tako da šta ste još da vam kažem. Opa. Znači, kupio sam Prime, tako da sad ćete da vidite. Evo, pogledajte. Pam! Evo ga. Ove, Aleksandar Odadžin i evo tu Prime. Tako da, sad ću vam pokazati lepo. Tu su kanteri. I ovdje vidite ovaj badge, Global Offensive badge. Nisam nešto igrao prije 4 dana, samo nisam uopšte ni igrao ove competitive, da se zove. Igrao sam prije baš kantere, sad nisam dugo. Tako da evo ga play, i tu imam Prime enabled, i inventory, opa, inventory, imam ovu muziku što sam sastavio novu, i imam taj bitch. Tako da, drug mi jedan rekao tako može i da se igra, onda dobijem neke kutije pa ih ono kao prodam, i tako svašta. Tako da, eto, ovaj, to nije kraj ovog videa, zato što bi bio kratak, tako da malo će kasnije izaći ovaj video, zato što sam ono, igrao Counter i to, ali nema veze, tako da, dobio sam ovdje malo i 500 dinara, i dobio sam ovdje ove neke kao, mislim to mi je deda dao, kao ove med da jedem i džem i sve, tako da ću se i najesti, imat šta da jedem, najjače, šalim se. I evo ovdje i klep, tako ne znam što da pričam to, sam da bi produžio video zato što da ne bi bio kratak, jer ne mogu igrati oko kantere, zato što nema smisla ono šta da vam stavimo i da gledate, mislim ono, čak i ima smisla, može da ide, ali nema veze. Šta se da kažem, to je to, znači evo mi ga skin, tu mi piše Aleksandar Odadžin, ovdje imam, kao, to sam već pokazao, nisam uopšte igrao, Prime Enable, i eto. Inventory, sam vam pokazao, play, to je to store, ne znam da li da ću kupovati neke ove, mislim nemam pojma, level up, će se poće onda dobivati sve te kutije i to, tako da eto. Video isto i malo kraće da bi ga brže izeditovao i sve to, da bi vam brže izbacio jer je već pola 9, tako da, ne znam šta da kažem, ali neću da vas slažem, botva. Tu imam i ovaj miš najjači s kojim kidam kantere. Tako da možda bude nekih streamova, ali ne znam da li bi smeo da streamujem kantere. Ako znate to mi napišite u komentarima. Tako da ono malo sam stao subscriberima, nešto ne radi, ali ono ne veze. Ja ću vam i dalje snimati, ja radim to iz srca. Tako da kad dođe, dođe. Tako da cilj mi je dalje do 500 da dođem. Tako da ono možete shareovati, subscribeovati, lajkovati i to. I na 500 izlazi pesma, tako da, to je to ovaj video, kupio sam Prime,
torbica mi je stigla, tu se nisam ni nadao, ali eto, došao mi deda dok sam igrao s Mihajlom malo. I eto, to bi bilo to za ovaj video, malo kraći, ali vidimo se u sledećem i bolje. Ćao!